Ja dok biciklom, onda se kao da se s tobom još. Ja sam motorom. A ti motorom? Jer je Bog mi sestra. Pasovati nego Bog. Obre! Sad, sad! On čim padne sudija, ti sviraj! Da? Danilo, ne pa, evo na to. Šta si rekao, je to da moram, sad nisam osjećao. Ja sam jednog nema nikoga. Tako ide mi ja. Ovo mora sve znati. Kao žena. To je Milan ode motorom, gdje ode Milan? Sve ne bi izdali sad da krije to dobro. Sad te brige gdje ode ide. Ovo sve da zna. Ovo sve da zna. Da. Pa ovo neki. A ja mi ga sad učenim. Samo dosta na koje. Da damo jedno, dva, tri. To mi da damo jedna. Pazi, ona je kozara još gora, ona je više izgubila od nas. A krenuli lepo. Da, oni nikad nije. Oni nikog nismo bedili. E, a već smo se zasitili, bolje malo po Sremu da idemo. Da znaš, je lepi ekipa, Beočin, Beočin, Šiće, Ući. Idemo Novi Sad, Zvezda. Pa baš ti jarak, pa... Lačarak. Ne lačarak. Ja devik. Evo gola. Ti je neki u oku! O, pička ti mat, pa šta mu je radio? Pa sad i sudije li se ti znaš, sigurno ti znaš. Kad smo zadnji, moraju biti sigurno si znaš. Šta se oni bore, kurde? Ej, stvarno im sude kao da su... Ne to! Pa pogledaj ovamo, bre! Velika im trava ovim zrenovim. Zapidu za travu. Da je prebacio sad ovom na desno. Maš bolje stavio na gritišu. Bolje od metalcu. Evo! Vidio ovo jebo! To je taj trojica, kao veze. Hajde, Beri! A? Eto, da je izgubio. Možda je vodio pičku. Izgubio ću tako. Možda je vodio. To je to. Toko uci još malo, te ruši! I da je krenuo je pomalo. Još da pre da je krenuo. Ima je 20 metara. Penalo tamo je uđu. Pa kad ne znam. Ne, ti gledam, bro! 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 Ne, ti gledam, bro!
više, bre. Nema veze, yes, yes, ako smo mi zadnji, jebi ga. Nino, Nino. Je driblo. Beži, beži. Dajmo, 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 bre. Tako je, evo je. Hajde, trojka. Šta ti ideš ti, evo? Halo, bre. Da li je bio, a? Bije, bije. A? Bije, bije. Sumnjivo. Sumnjivo bilo. Treba je ranije šutiti ovaj. Ne, kasnije ovaj kurat, nije bio u liniji. Ti sudija, ne možete da stigne da ispratiš sakciju. Ti sudija, nemoj tu da stojiš, kurat, ti si bio u liniji, majke, ti ga napijem. Šta ti bašiš kad nije bio opsed, bre? Koji ti kurat, bre? Kad si dva koraka, bre? Ti sviraš ovako, evo, idu ovdje da gledam. To, a, pa idi na loptu, nema čekati. Ajde ti kurac. A, ovo, malo. Oni javno ne znaju da bace, oni bace protivnika. Predamo im, ej, damo im loptu, bok, ne poklonimo. Da napravi pol. Da napravi pol. Bravo, bravo, bravo. E, sad ovo, sad ako nikne ovdje se uvijesi. Veća! Veća! Ne, ovo je, ovo je. Ne spori, brate, čega sve ne spori? Tri koraka. Koji? Jedan četvorka da se zanosa. A ne spori? To je najloši. On kao da zna dribla. Sad sam došao i vidim odmah ko šta zna. Ti ne računaj, ti ne znaš to kaj. Pa da. Ne vreze nikdo. Ajmo, kreni loptu malo, ej bre! Tako, da. Ajde desetka bre, jure bre! Daj! Priđi, priđi, priđi bre! Daleko stoje od igrača, pička i mlađa. Evo sad se nabilo, to nije vidio. Trojica, četvorica, niko vidi. Ajde, ajde! A ovo, prošla je, ide ovo, ovo je dike. Evo je, prebaci bre! Au! Pa stigaj bre! Pa ne možda mu dao loptu da mete. Lat! To je 16, ne možda mu dao loptu da mete. Da, sad na Kuniće, da. I on poče igru i on izgubi na kraj. Prvo se napravi, da. I do. Daćemo ga. Ako ga ne primi do. Sigurno. Da. Pa faul! Fino, majku ti bogovo jebe! Nosi je kući! Gorka i gojka, ha! Evo mi je bilo nekako. Fino! Dobro vadiš, ja sam nekako. Ovo vodim. Da, hajde! Jedan! Ej! Sad sviraš, a? Sviraš, a? To je na javaj, svira slavu. Svodnju, jedan, jedan. Trčkure, samo šini ruke. E, sve se čuje ovdje da ovdje. Da, već je čuje. E, sam gražimo da smo manje, to je sramoto. Sam fiđe bata se čuje. Zabranit će, idete nam bata. E, a kad odmah dobili da gledaju utakmice i igrače, ja pitaju kad ko su ovi dvojica za deru. Dalje ovaj, vidi ovo. Dalje ovaj. Verni navijači. Verni rumpel, kažem to su selektori. To su za reprezentaciju, gledaj koji je da. Da. Evo ga. Ušao mi. Da. Dobro, dobro. Driblo vas koju malu djecu, pičku materju. Šta volim ti, bro?
Igraju futbol, ajde neći. Pa ovi naši ne znaju šta ovo. Kako? Gledajte nam se izgubili žive, moj te. O, je pita, to... Budu da sad to bolje, da sad odpada. On se ime, to odigra na prvi tog petra. On se ime u pet metra. Taj kod Berna sam trenao ne bi nikad igrao. Jednu utakmicu i ne bi igrao. Pa i četvorka i dvojka. Nema velik spor nikad. Pa se on korak napravio naprijed tri. Dobro se noć je dribla, da. Uvek jedan potez više. A što? A to nije uvek kasno. E, a ovo očisti, na prvu odigraš i gotovo je. Stupka ovako lep stadion da propade do sve. A? Neće propast, vamo dobro je puni se jedi. Ma izbije, dugo. Rivaldo me kreći. A kada će to biti? Kada će biti? To god. Biće sve. Dobro, dobro, dobro. Sam izbije. Tvrti mali se. Da, Mihajlo ima 14 godina. Mi ćemo za ulazak u treću. A? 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 Ne, slađate ovo će batnje, onda to godine. Dobro, sad to plaćati gol, te jebite. Očisti bre! Pa vidi šta radi! Jebote, ba živ za jebite. Nas plaća opština. Ovo, što da opština. A sad ti vidi da će ova nad deca što valja i da čekate da igre u Dunavu. Bravo, bravo. Vidio, evo. Vidio, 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 vidio! Šta je sudija pička ti mate? Šta je pička jedna? Pička je kožina komplika. Nije bilo mate. Pa, pička je kožina. Pa, vrati, kveru, dodigo, odigo. Šta je tu, je? Podešavanje muzike počeo. Ha? Grabović. Pa jebe vas. Šta širi šuće, jebi ga. Neko žene se područi. Drugi, treći, ne. Ovo je treći. Ovo je zvaničevo. Ovo je zvaničevo. Ne znam. Ti sad kad ispadnemo... Nećemo doživiti da se vratu u Ligu. I ko je ito? Da ćemo ovdje. Mino vode mesto, pa koji ti kurem. Vidu ovi konja, gle, gle. Kad nema nikoga. Kad ne treba on izbije, kad treba neće. On dribla je, kad treba on dribla je. Je po futbalera. Trenirali pripreme, da znaj koliko je sad, trenirali u Beogradu. Pa šta ima veze? Kako je, šta ima veze? Nisu navični u tebe. Evo tako je vi. Sam, sam. Valje piš. Ajde, ajde.
Kako jebi ga? Ne, moj tu. Samo bi ti ja svirao. Malo sutra. A, bele pakle. Dobro setio da sviraš. A, ima bele patike. O, nisi napunio svako će, evo je. Pa bore. Dobar dan. Moram si ima da ispričam šta radim, jel? Da, da. Ha? Da, kaj, mora vas se pređut, jel? Mora svako ti ovdje radim. Ajde, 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 ne vidimo ništa. O, mora. Tako. Akcija za Goku. Ne meni je, daj njemu jedno, ej. Pa ne, ej! A podrat dva. Leđa, leđa. Sam, sam, evo ga, ajde. Daj, daj. Daj mu, bre! Ajde! Ajde! Ajde, ajde, ajde! Ajde, bre! Pa, malo falo, ej, dobio je loptu u pičku vrata. Samo tamo. Ne čujem te reče. Da, da, da. Ajde, Beli, ajde. Evo ti Stefana ovdje, dodajmo. Sam vraćaš nazad desetka jebote, lopta bre. Kako da date go u pičku vrata? Neće mi da damo bolak, koji će uvijek. Znači on rezultat. Da damo bolak. Mi bolj po bolj, bre, uči to, bre. Beži Stefane, to. Jovo, Stefane! Aj, odi, bebe, Stefane. Do kraja, do kraja. Vidite neko, bre. U pičku još neko, kada ste stali trojica, ja pored drugog. Stefane, evo, evo, pa šta ću raditi sad? Aj, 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 Možda igramo baraž. Ne, oni će odustati. Šta kaže, šta će biti? Ništa se ne. Oni dvoje prođe. Biće velika kavara. I mi ostajemo opet. Ostaje ovaj kus. A odustaj ovi troje odustaje. To i mi isto odustaj. Idemo da ispadamo pa. Ajde. Pa mi bi odustali da ne ispadamo. Da ćemo mi. Ti je sniđu sad, ono je ovo bolje sezone su dobro. A kaže baća se, da se ove, kako je rekao baća ove ka? U medicinski su dobro, jel? Potkovani su. Ne, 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 mislim, dobro su uigrani. A ovo polo sezono, da, ovdje su uigrani. Ne, centar koji mi reze. Kaže, pravi se dve lige. Baća kaže. Ne, prave šest, koje je prešto. Ne čuha nekoga kad dobiješ u Romaniji. Igre onaj sad ministar za tvoj. A Udoviću? Nisim, kako Udović onaj ljaj, ti su njega našli u biću ovaj. On dobro i treba čas. Šta će sve radije, samo još nije bio su kote Mario. Šta jeste? Napravi u Novom Pazaru, sve šli u Pazaru. Pa jeste. Kurac u Novom Pazaru. Evo ga. Dosta ste se držali! Ne date dva kola, primite jedan, pa dobro je. Dobro je, sad će primiti. Sad vidite koliko ste vredili. Ne vredite ništa bre, bolje ite s terena. Sedam kola, nijedan bod, ite u pišku, pa šta vi igrate? Pa veterani banovački da si igrali više bilo. Da li skoliko govori? Jedan ili dva. Da je Siva, on bi dao govor. No, Bože mili, Bože. Da mi da živimo u selu Pešte. Pa to je ovo, ja bi govorio. Skoliko da je ovo. Živbe se i ovi vasi življa, bole ga kure. Daj ga, pomonem. Pa te on dovezu. Ti, pa te on dovezu. Dobre. Pa došao u Košicari. Slazi leđa, ne uđe, vidite se sa njim zajedno.
Tako. Leća. Evo je, evo je, malj, ajde. To je, bebe, ti sodnji vrata ću. Sad! Evo je! Bravo, bravo. Što ti se, evo, kurat. Pa idem će svaka isprati to tamo. Ićete nazad, jebem je. Evo je! Ajde ma, ajde ma. Tu mamo je, jebem. Ko tamo gleda kome će dati loptu? Uli samo bez veze žutno nju da se red nije jebi. Ovo je lepo dole. A tada za malo on prođe. Evo ga. Ajde ga, evo dvojku glavu i komki. Evo ga, evo ga, vidim, evo ga, evo ga! Da nije golman uvati, evo to. To se dave autogolu, da se čini za uvati, ja? Da, da. A ko je tam gdje se uvati? O, tu zna, niko je. Golman se bude, sad. Ovo gdje je veko vatica? Da šta će sad? Pa šta, gdje to povati? Živa se, živa. Bravo! Ej, bop ti je... Viši Bekovi. Bravo, vidi. Niđa, ja ću ga se odmah sjetiti. Gdje ja? Kad ti u sredstva vremena lika odavde pun i burani. Da. Da. A sad pun ima burani, a? Pa da, pun ima burani, a pa šta mi smo sad imali? Ne, niste loše, ja kažem neka sredstva vremena. Vido, vido. Ovo je sveta vremena kad se ne radi ništa. Pa za penzionere je sveta vremena. Učić im daje 100 evra, 200, i gole i kurec. Vi ga penzioneri su radili, kurec. Sve smo mi to zaradili. Ti ste ja sam radio, bolj to 50 godina. Drljam, gore, vranima si, mi ga stavao će se koristiti. Ido, pa šta će mi? Moje mi je pijeta, mi ću skrojati, jebem. Mislim da fali ti cijem, neka evo da bi tupno bi gledao. Bolje bi igrao djeca. Da, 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 ozbiljno. Samo mladu. O, pretrčan je. Ti si da onaj bolje da igraje. Zabar što se ovdje konjasti, ja nisam. Šta ću? Edo, vidio. Pa jebate, lopta! Svi dribali lopta. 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 Jebem ti, mamu, pa ovo je faul, jebem te usta. Po jebo, sudio. Evo. Pa sad je tako svira, ljudi padan svira. Jebem. Naši se ne beru, oni se beru. A tako, potkaču. Vidje onaj koji da napada. Evo to vidje. Evo karton će mu dati. Pa puši, sudija, mamu ti jebe. Pa šta, pa zaslužio je to, tuče ga tu. Pa je treba da ga tuče. I treba da ga tuče. Kaj će onda trči, on ide. Udari ga pištolj! Kamera izmučio je to. Nije dobio. Ovo tu je snimatelj. Samo snima je ovog vatrnog pravca policije. Paul, sa leđe. Ovo ga treba proterati. A ti baš što braj tu ulazi. Nego nema ovaj se jebi ga najredovnije. Golman. Možda je peraču nove balo. Zove pazi me danas. Ide, sve ide. Pa što mi igramo danas? Ovo mi više platili. Pa što mi igramo danas? Svi igramo tamo tako ligu. Cela liga. Kako ovo sakuje ne igramo? Sad ovi zadnji pet kola radi nam je taj. O, pičku mače. Samo sakuje igramo. Da, pomare bo. Hajde, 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 bravo, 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 neće ga tako, bravo, hajde, bravo, bravo, a to je neka nauka u pitanju.
Trebalo je biti 3-0, jebe ovo. Ko je dao, brade? Da, 10. Brada. Tako pištoj na prvu i gotovo bre, ajde. Malo ga gurneš, jebe. Malo nabiješ huk u stomak, kura. Ajmo, breli, ajmo. I kako ovi proligaži, šta rade, kako je za mudati? Znaš onaj pokojni ili ovaj? Ne. Kako zove? On za mudova, to je. Ko? Mića je bio. Ovo je bio sa čuvaj Boži. Ma sad se dere, uvati ga stavljati. Umro je. Ono je zabrao. Ne! Nogu uvaši. Isti! Evo je pištolj, evo je! Evo je! Evo je! Evo je! Ima da je pala isti. Da gaje, tako si gore. Meri ove kablove, onda šta je sve vukuje. E, otko nismo čuli muzike, a? E, jade, pevo sinoj Spenderevac. A, ova je peo, maj. A, ova. A, ona je Ćana. Juče je peo na Kepiju. Ne, pa sinoj. Sinoj. Ej, danas, da se. Danas je ono sva laj se. Ej, drugi je, drugi je. Evo je, evo je, evo je, evo je! Evo je, evo je, evo je! Glavom, Bog! Jebote, kako lopte dobijaju, lopte. Faul, faul. Kako lopte da mi je lopte? Ne, mali dobro. Kako sad ovaj, šta nešto petom? Da, a može grudima, može u pičku manju. Višan garaš je, nije dobro. Ono je banalo sigurno. Mora oni volan da sotiče. E, ja kad vidim ovo, bog te. Ono odmah, čim kupim ovo, ustaje i odne. Pazi, leđa malo. A ovdje dođe da se guzi, da meče tu kanti. Pa svira gre! Materina! Sudi, jesi ti normalan, bre! Kao da su oni domaćini u pičku, ma sudi. Priđi, Beli, priđi! Brate, šuce malo živa. Ajde, ajde, momci, ajde, Beli! Ajmo, ajmo, ajmo! Budi samo nos. Idi, guraj, sam si, ajde! Ajde, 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 bre, trčne! Ma daj mu žuti, bre! I da se nije, da se nije dero, ne bi mu oni dao. On nema i snage, drugo ko vreka, ni zađe, odaj po tebe. Gdje da plaga, kako su? No dobro je, sad bio po mene. Dobro je. Ba, kako je dobro, možda dobro je. Možda je. Jede sad, jede. Dobio malo stomaka. Dobro je. Ko je? Suste. Ne pije se, sleđa. Ja, da, a ja sam se najpa suljao ovako. Peđa kad? Ne, suljče. Evo ga! Evo go. Vidi ga. Ne, e! Ajde ba! Ej, jebote, kopa. Ču, ču, ču! Tako je, dobro je. Vidi se da podišu. Niđo, kako hala na sebe? Jedan stepenice metra, možda penjamo. Poređem za penja do uda? Da, poređem. Neć bi tamo ulaz. Tamo ulaz ovdje. Parking. Napravi će valjda bati se priđe. Ovdje bi biti parking. Da biti ovdje ulaz, da bi tamo. Tamo ulaz, ovdje na drbine. Evo, toga ulaz. Ne znam da ti treba da stavi da skoči, osnovna stvar je. U jednom pičkom u materina, u jednom Belegišana sad ne dolazi materina. Evo je, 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 bravo, evo je, evo je, evo je, dobro je, dobro je, evo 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 je, evo
Šta ti imaš ti šole u pitanju? Ko si ti? Pici. Ovdje je ovaj bloman, realno. Šta to znači? Bolje od ovih. Da, nema ko da da. Jedan da iskusa tu malo. Da, malo neko da zna. Da, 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 goje, da, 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 se namješte, ko hoće. Pa je, svire bre! Daj karton! Pa hvala je napravljen tu. Da, da, da. Evo ga šestica! Dobra, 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 ajde! Ajde šole! Ej, penalti. Ajde guri je tamo u pičku. Joj! Bravo, šole, bravo, šole! Ajde šole! Dobre, lepe, lepe lopte dobijaju. Lepe lopte. Samo da još malo... A platili ga dobro, a on je lenj. Koga spati? Pa njega. Nije dobio ništa. Pa mora da je bio da? No, dobio obećan. Tako svira, čepa ništa. Još na naši dalje. To je obećan. Ko će zatvori, nemo ko... Pernal! Pa svira je Pernal, jebote, bo! Da ne vidim, nisam ušao. Šta je bilo? Moram napraviti, napravimo pritisak. Da ne zviraš penal je! Napravimo pritisak. Vjero, ti Franko, nema da. Kiki. Ja ga zvao kad je u Rumuniji. Kako je u Rumuniji? On je tam 2-3 km od Rumunije. Ovačić, kako je? Da. Išao sam. To ona letite. Smo mi bili, jel? Tito. Ja i ti, ko je još bio? Da, da, da. Ti nisi bolji od glavnog.
vas bilo, kako sudite me? Dobro je. Čete penal? Faul je bote bum! Ništa ne svira je pička. Ništa pička ne svira. Bravo mali, bravo. Dvojica bravo. Ti pomoćni budi dobar i pusti tamo, neka ne diži tu zas. Dobiješ 50 evra je. Da, ne ti ti. Pa prvo dupe. Sam, sam! Ajde, vidimo, gdje gleda pomoć. Pa napame daješ čovjek. 16, kad drugi ješ. Vidimo ne pomoć. Evo ga, evo ga! Jao, te u cijelu rugu, to te je vidio se ovako. Pena! Pena! Svira, sudi je pena! To je pičko jedna. Pena, svira, pinto! Pa za nas pena, nismi je. Idi pištolje. Pataš u pičko. Dobro je da si do drugog polovremena. Da drugog polovremena dobijem 3-4. Odala dobiti. Evo, drugog polovremena u petu. Kako? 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 Samo bitno da malo... A naše, a naša... Mi smo došli k tebe da gledamo, je, ko ste otac. Evo moga delije. Da bi ja se papiš to motari, četvrti sud je uniformisan, vidite. U nikincima kad se papiš to motari. A o nikincima ti je. Nego živi u Hrčkovcima, di? Nisu. Di? Vitojevcima. A Vitojevcima. A on tako čuo muziku, nek shvato je. A on usvato je. A shvato i gortute. A on diđe tamo vamo pa na grobi utekne. Vidit će da oni kad uđe centar fora nas. Evo, on neće biti. Hvala ga neće puti. Oni ga uđu tamo u vamo. Brajnje! Evo, bek ti, lob je pao igrača. Stav na lobu. Nosi tu osmicu. Uvate na grobi pa ga već za spomeni. Dobro. Ljabe, nosiš tu osmicu. Dobro, desi se. Ajde, pa uvijek se nama to desi. Nije teo, da sam se učeli se uprije. Nije da nije teo, ali... Šta njemu daje, samo sad će izgubit će. Evo, izgubit će. Da, pa izgubio je, da. Ovaj ne bi idu ni kod mene, ni za ulicu. Daj, daj, daj! Ne puštaj šole, pa moraš iti na nju, jebo je Bog! Joj! Aj! Nema nikog. Zapadaj, Bog, jebo! Ukraniš u drugu polu vremeću, spasim četi gotovo, nije gotovo, da? Ne znam, sad u drugom treće valjanje. Sad treba... Da te nama treba dobro, da? Joj! Aj! Da, sad uključiš pustavić. Evo gdje 10 ide peške, vidi. On komando. Dobro je, dao nego. Kada je dira? Kada je dira? Ide ovaj glavni, ne moraš ti. Znaš kad je ona i žiti što pokazno pjela, ovamo se već odigra. A ovam ga pokio kupo mamu mu jedan. A ovam pokio dakle pivašku toku skupio. Kad ga je polio skroz od kose do dobrata. Ida li je izvuko sve iz? Jel ga je izvuko iz sebe sve ono? Da, sve. A šta je glumio onaj četvrti sin? Evoj, evoj! Ajde, ajde, ajde! Ajde, leđa bre! Ajde, brado, da vidimo. Ajde, sad! Sustite, pička je mater i lopci.
Evo je. Bravo, šut! O, mama, ko da bega je od lopte, bol? To je nas nama činio. To je nas nama činio. Daleko što je oni jevi. Milivo ide tamo, šestu se predom priđe, odmah da pikne i on naleti gotov gol. Šta ima? Ne da šutira malo ti za 60 metara u pičku. Pusi, pusi, ja! Lako, pa prije ono kiša pada, on ne da šutira je, pa ono žab da dobije u pičku materu. A napadni ga je, po to! Vidio ovo. Ruka! I oni se isto. Rada je loš, što? Ja sam samo brži. Ako je? Pađe pištolj, kada se okreću? Dogradi se. Pa se pa zašto niko nije ovdje zatvorio, prođe, vidi. Vidi, evo, prođe. Šta, nije hodno? Pa tu je bio veliko. Sam redniki prođe, on kad nema nikog vode. Neco, šta kažeš ti za ovo? Ti je napravi to sam. Sada smeća. Šta da kažeš? Za Čika Fidu i Čika Bata, a? Najgori zove. Pali tu Dražeta i pali onaj, kak zove ovaj dečko iz Bača što je došao? Daš? Kaća? Kaća, kaća. Kaži, kakav je, dobar? Dobar. Dobar. Daj, treba da ih reći. Da, da. Šta igram doma, dobro? Pa tu došao si. Da, on 35 golova, živ. Koliko je dao? Dobro dao 35 golova, koga rani jebi ga, ti Mihajlo, jebi ga ovi drže. Dobar je, nemoš čovje greći. Ko je dao golova kroz tine? Bravo! Evo je vas, hajde! Hajde, hajde Šone! U koja teraj! Evo ti, evo samo peto. Evo je, evo je, bravo! Vidi Stefane! Bravo, evo ga! Stefane, idi u gol samci, Stefane! Nije teo peto, malo otišao. Čitam, čitam, mogu se da upošli. To je rade i oni... Jesu. Sad, ovo, sad te jedan. Vidimo da ga slušam. A ima što reći, ovaj ja, sad je na ne istrči. I hoći, oni su. Ljudi, slabi su i oni, ali mi smo loši. Nemoj to. Ja se drmao s tom. Sve snage. Jedna. Jel ne valja ni? Odmah ne valja. Pa ne valja niče, nema nemamo bolje. A to da. Jel ako on bude trenirio i onaj će jedan, da neće nikad dobiti. Ovaj... Nemamo, hvala me, i ode hvala. Oni što ćeš samo u nas da igraju. Da to nešto bilo da kada. Hvala jebe! Pa daj prvom do sebe, bote Bog! Pao, što je dobro svirao. Dobro svirao je jebe. Si igrali danas? S kim? U Nemci. On? Nim gubili. 5-2 izgubili. Sva je igra. I došli ti što treba. Leda, leda. Pa daj, faul bre! Go ti ne lažiš, ljudi! Ne,
Uvijek nešto sam našao. Napravi tu faul, jebem je. Pa ima žut. 18-ica, 8-ica, ništa ne gre. Pa 16-ka. A vidi trojka, dva ide. Ovo vrema što ovaj ne svira, a? Da, da pite kad nam. Daj, go. Onda. Ako je, bre, daj mu lop. Šta svira, šta svira, majte! Jebo te! A, jebo majku! Je dva si čekao da svire! Fička ti materi! Što je svirao kad su napadali oni? Ja mislim da Milica došla zbog vas dvojice trojice. Eno je došli. Da. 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 Da.